Nije, znaš šta je? Nemoj se brati, nemoj! Stvarno ne čujem. Bitno je da nisi nas izbacio, to je bitno. Znam kad ima Stanka da dođe, Stanka... Šta ti čuješ najviše? Mene... Pjevanje pa bas. Jebe, ti si tu na bastelju leđa onda. Možda ti okreni. Krenimo malo, što jebeš? Ne malo, stvarno te, kad soliraš, sad sam te totalno lošiću. Vidi su mi iz čerke, dice. Pa ja gdje, pičku, mati. Koja obagi? Rak se skupio. Bravo, Ajde, ne, reci nešto da je ocina mora, neću pišat. Da-na-nam-tam. Upi, duralo se. Da-na-na-nam. Duralo. Ajde, čekaj, malo, samo da znam tekst. Mater, evo se ne javiš. Tekst. Upiš, duralo je. Ajmo, srce, vas. Pa šeš.